Life, to je to. Life smo ljudi, smo live. Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli svi u live. Idemo u Minecraft ljudi. Može ovako da se gleda ovo sve. Može. Ne to, ne, nećemo to danas, jer igramo Minecraft. Ajmo ljudi da... Uđemo. Upravi Minecraft. Ovo nije pravi Minecraft, beta je, ali smatram ga kao da je pravi. I da počnemo standardno kao i sa svim drugim. Dok se okrene facecam. Taman ću ja da lak. I ukoči mi facecam. A tu si. Evo da sam ljudi. Znači. Ne mogu da predohiram, umoram sam od juče, ali da vrajde. Sad čekam Minecraft da se otvori. Hajde uđi. Ljudi u drugi Minecraft. Kusman se zove taj Minecraft, on kao novi neki, ali smatram da je lažan, nije lažan, pravi je. Tako da, hajdemo taj Minecraft. Jo, što mi kočiš uvek? Minecraft ne reaguje, zatvori. Jo, ljudi, jedva sam uključio live. Na YouTube-u. Gledajte live. Stavit ću live. Empty creative. Izvinite sam, izvinite. Ja smatram taj ovaj Minecraft smatram kao da je pravi. Pošto jeste pravi. Ne imam. Kako sam sve dobio? Aman, dobro, nema se, ajde idemo prvo da se gledamo kući. Dobro, sve kada imamo lopta mi treba. Tu vidim da li sve ima. Ajde prvo da iskopamo nešto. To je tu da podavnamo.
Spatola qua. Čuti barem do prekinem live, kad prekinem live, pa